Žmurke. Dobra stvar kod voza je što nije autobus. Ostalo je manje više isto. Kad sedim u vozu, obavezno žmurim. Ako otvorim oči, neko pita jel slobodno. Kad je voz prazan, najbolje mesto je mesto koje je već zauzeto. Sledeće najbolje mesto u praznom vozu je mesto odmah pored nekog ko već sedi. Ako kažem zauzeto je, dobijem čudan pogled. Ako pokažem na prazna sedišta malo dalje i kažem tamo je slobodno, dobijem čudan pogled. Osobu pogledam čudno, dobijem čudan pogled. Osoba prevrne očima, prevrnem očima. Žmurim, pravim se da spavam. Osjećam da neko stoji iznad mene. Pita jel slobodno. Žmurim i dalje. Jel slobodno, kaže on. Jel spavam, kažem ja. U vozu ljudi vole da sede pored nekog ko spava. Pre nego što sedneš pored osobe koja spava, osobu koja spava pitaš jel slobodno. Seo je. Kad sedneš pored nekog ko spava, onda šuškaš. Šuškaj dalje. Kad neko sedi pored tebe i šuška dok ti spavaš, zanima te šta je u kesi. Odmah zatim, čija je kesa? Ja sad žmurim, jer kao spavam i glupo je da otvorim oči. A glupo je i da ne otvorim oči. Jer šta ako me gleda? Čudno je kad te neko gleda, jer misli da spavaš, a ti ne spavaš i znaš da te taj neko gleda. Virim, ne gleda me. Opet šuška. Hoću da vidim kesu. Otvorit ću oči, baš me briga. Virim u kesu. Nosi kalendar, veliki zidni. Ovo se ne dešava. Pored mene sedi lik sa kalendarom dok ja kao spavam i dok me on kao ne gleda, a ja virim u njegovu kesu. Mogao je biti bilo ko. Lik sa golubom u kesi, lik sa praznom kesom koji voli da šuška praznom kesom, otkud znam? Bilo ko. Ne, on je lik sa kalendarom. Kalendar, šta će ti kalendar? Svakog meseca baciš jedan mesec u kantu. I na kraju, cela tvoja godina završi u smeću. Ti onda kupiš novi kalendar i tako ti prođe život. Kakav lik, da me bar gleda. Evo ga, gleda me. Gleda me kako gledam u njegovu kesu. Dobijem čudan pogled, pogledam ga čudno, prevrne očima, prevrnem očima. Zaspao je.
Čudno je kad neko koga ne znaš spava pored tebe. Odjednom voz postane soba. Nepoznata osoba spava u mojoj sobi. Ako želim da nepoznatu osobu isteram iz svoje sobe, nepoznatu osobu treba da prodrmam. Glupo je. Nije glupo. On je ipak u mojoj sobi. Drmanje ljudi u vozu dok spavaju je pipanje ljudi u vozu dok spavaju. Ako ne drmaš ljude u vozu, promaše stanicu ili zinu. Drmam ga. Kažem, zaspali ste. Gleda me, kaže, šta je? Dobijem čudan pogled, pogledam ga čudno, prevrnem očima. Opet je zaspao. Ok, nek spava, samo neka ne zine. Nemoj da zineš u mojoj sobi. Nepoznat čovek koji spava otvorenih usta odmah pored tebe je čovek čija glava u svakom momentu može da padne na tvoje rame. Budan je. Otvara oči, otvaram kokice. Gleda me, gleda moju kesu. Kad gledaš tuđu kesu, moraš da daš da i on gleda tvoju. Meni ne treba kalendar, on izgleda hoće kokice. Kad jedeš, a pored tebe neko ne jede, pitaš jel hoće. Jer si fin, jer si lepo vaspitan. Ja sam lepo vaspitana, ali neću da budem. I dalje me gleda. Neću da budem lepo vaspitana. Osim toga, ja u njegovu kesu nisam stavila ruku. Ne nudim ga. Pogledam ga čudno, dobijem čudan pogled, prevrnem očima. Stavljam kukice u torbu. On vadi sendvič. Ako si lepo vaspitan, u vozu uvek sačekaš da osoba pored tebe pojede prva.